I pozdrav svima ljudi, dobro što danas u svjetlo što ljudi sad snimite šta se meni Ren desilo. Moj drug Ren, predstav se. Ren je ljudi, znači moj drug, da snimim samo gajte se. Igrali smo i odigrali smo 3-3, ne lažemo ljudi. Evo pokazat ću vam snimak, sad ću snimiti snimak. Gledajte snimak ljudi, nije ovo stvarno se može gledati košara. Znači pokušajte i vi ovako ćete, niko vam ne brani. Ovo je znači challenge za 10. Za 10 upravo. Tako da ljudi. Znači, mi smo skakali i Reno je fašovan, tako je djelo. Znači, Reno je već onaj djed galamio na njega zašto smo se prodigrali. Znači, ko niko. Mislim, sad smo blizu. Kad sam ja samo pravim. Sad smo. Ovdje smo, gledajte sad ovo ljudi. Pažljivo gledajte. I zep sam ja bacio. Pažljivo gledajte. Znači, ovo stvarno nije moguće. Digrat sam pismo. Ovo nije moguće ljudi. Ovo nije. Ne lažemo Boga. Mnogo, vidite. I bilo mi jedan I mnogo tu nikad neću se vesti, tako da mi nisam kopirao ovo već odavljam challenge. On treba da prije često. Ajde, Reno brzo. Dobro, bravo. Znamo da pristim video kopirao. Ali imamo više sreći na Renu 1. A nije već ovo, ne znam. Sreća moja Rena koja sam bila. Niti volio da bude super na Renu. Ja si slab hoću. Hajde. Ja ba. Fire džibre i moje fire džibre i moje. Fire džibre. Ja te, mislim da se. Ne više. Prosto. Nije. Tu. Tu su mi Arčer. Pasti. Tu, dobar. Dobar. Pusti sam meni mušketara gore. Mali skelotoni, pusti, nemoj ništa više. Bombera ovdje na odruku, sam da mogu zašto da ovdje. Dosta. Samo pa mi je uđe. Nije još van, nisi ti do kraja, tebi 600, vidi. Pusti gore, pusti ništa, Neće oni. Dosta. Samo zep. Dobro. Ne znam. Ne, pustim samo Arčere. Nemoj dobro. Tako, dosta ovo će dosta. Ne. Dobro, spašu se. Sad čekam. Okej. Ljudi, sačekaj, nemoj još, nemoj, zatrak, ja ću bom da se nema. Ajmo čekat, znači, gore oksira ljudi. Sad nam je ovo dosta, je stvarno ljudi. Znači, dobro kada. Čekamo ljudi. Ne, nećemo da malo smiru se. Ne budemo ljudi, znači sad vidite kako radi tu Reno radi. A možda i nećemo. Možda i hoće. Čak kako ti ima? Meni više oduzma i tebi. A ono što nisi oduzma. Ajmo pa, ja ne vjerujem isto. Nemoj da bi Aj, nadam se. Nađi, nije to. Eto ovo, eto. Ja ću bombera. Ljudi, gledajte sad ovo. Nemoj tako držati ovo. Okej, ljudi. Okej. Ovo je po drugi put. Jeste bili? Oh my god. Oh my god, ljudi. Oh my god. Oh fucking man. Oh my god, jeste vidjeli ovo? Jeste vidjeli? Ovo se može stvarno raditi. Tako da to je to što se tiče ove epizode. Ako vam sad gledate, sad mi se